Ai, poznati Mongol? Da. Jeste. Razmisli, kažeš ja i znao sam. Isto da možda ne Mongolac, sigurno sam čuo za to ime. Najpoznatiji Mongol. Čime se bavi, samo mi reci. Vojskovođa. Osvajač. Jedan od najpoznatijih osvajača u istoriji. Prvo slovo mi reci. Pa reci. Ti ne znaš. Zna kako ja bi znala. Stvarno znaš? Sad... Ako ti kažem prvo slovo, znaćeš odmah ko je. Amerigo Vespucci. Ako ti kažem prvo slovo, znaćeš odmah ko je. Amerigo Vespucci. Amerigo Vespucci. Pa šta u petak?